Pakleni kišan dan je na reci Čavon. Crveni, dobar dan. Danas igrate za nagradu. A šta je nagrada? Saznaćete tek nakon igre. Hrvati, bože, pleme, plavo pleme, danas se neće igrati sa nama jer su oni kompletno ozlijeđeni. Osim Roka, naravno. Posle plemenskog saveta, poslednjeg iznenada, napala ih je Sumeja i sada se naši medicinski timovi bore za njihove živote. I to ne u Survivoru, nego inače u životu. Stevo, šta bi ti voleo da je nagrada? Razumeš, brate, suštinski nisam ja neki debil ovde. Nisam ja došao ovde da jedem, razumeš, suštinski, gladan sam. Hvala, Stevo. Milice, šta ti misliš o odnosima u plemenu? Ja sam uvek direktna, to mnogi ne vole kod mene, ali šta da radim, prosto takva sam kakva sam. Tu sam da dam 100% sebe u igrama, ovo je igra, Survivor, Stefane, volite mama. Hvala, ali ti nisi mama suštinski, razumeš? Rekla sam Stefan, ne Stevan, Stefan je moj sin, a ja nisam neko ko lako odustaje, ja sam borac, ratnica, žena, majka, kraljica, flamingo s koji se diže iz pepela, a protiv Nađe nemam ništa, ona je samo dete, a kad smo kod dece, Stefane, volite mama. Hvala, znaš kako, nisam ja neki debil ovde generalno, razumeš? Stefan je moj sin, a ja dajem 100% sebe. Crveni, spremite se! Počinje nova igra, a da biste igrali novu igru, morate da znate pravila. Da biste znali pravila, mora ta pravila neko i da vam saopšti. Da bi vam ta pravila neko i saopštio, ovaj šou mora da ima voditelja. Da bi ovaj šou imao voditelja, televizija pre svega mora da raspiše konkurs. Da bi se konkurisalo na taj isti konkurs, vi morate izvaditi izvod iz matične knjige rođenih. Da biste to imali, vi pre svega morate biti rođeni, a posle otići kod samoga matičara. Pošto su matičari obično u centru grada, nema mesta za parking, vi dolazite taksijem. Nije Stefanova mama! Znamo šta! Nije Stefanova mama! Znamo šta! Nije Stefanova mama! Znamo šta! Pred nama je današnji poligon. Neophodno je da sa dve noge prošetate oko drveta, zatim čučnete, otvorite flašu mleka jednom rukom, pogledate u nebo, čupnete lis sa drveta i probate da puknete onako kao deca kad smo bili. Promrdate palcem u patici tako da proverite da li vam je broj obuće odgovarajući, a zatim treba da nabacite štap na reku. Crveni, svaka čast, bili ste odlični danas. Ramize, pao si na prvoj prepreci. E pa, ja sam najstariji od svih takmičara u Survivoru i... Eto, ja sam, odmah sam pao i na rame i onda me, Milica me podigla, Stevo je najbolji čovjek s kojim sam se ja rukovao i sad, eto, nadam se da me moje pleme neće večeras postati odmah kući autobusom ovde iz Republike Dominikanske, pa eto, hvala i pozdrav za moj novi padar. Hvala, Ramize. Mina, bila si sjajna danas. Primećujemo tvoj napredak iz igre u igru. Kao i uvek, za malo. Mislim, ja bukvalno nisam znala gde sam. Ja u jednom trenutku trčim i bukvalno ne vidim nikog od vas. Znači, kao da, samo čujem Milicu kako se dere. Znači, kao da sam letela. Osjećaj je neverovatan. Znači, kao da me neko bukvalno katapultirao dok nisam upala u živi pesak. Ranko, ovo nije bio tvoj dan. Pa kao što kaže Mao Tse-tung, ja ne odlučujem da li ću ići u bitku po tome kolika je sila koja mi preti, već po tome koju svetinju branim. Vladice, na samom kraju u foto finišu uspeo si da dovedeš svoje pleme do pobede. Sa svojim dugim i muževnim nogama, sa zmiolikim telom i grudima koje...
Šta misliš o velikoj petorci? Nađa, deluješ nesigurno. Kao da jednostavno nemaš prostora da pokažeš šta zaista znaš. Pa da, mislim, zato što me moje pleme ne pušta... Hvala ti, Nađa, i došlo je vreme da najzad kažemo koja je večerašnja nagrada. Večerašnja nagrada je Nađino ispadanje, jer ona je zaista i najslabija karika. Pa čekaj ti, kako... Hvala, Nađa! I evo, sada po poslednji put možeš da se obratiš svom plemenu. A možemo za ličnim... Vatra u Survivoru znači život, a tvoj život se u Survivoru sada gasi. Pa najveće mane što sam iskrena. Suštinski, razumeš, ja nisam došao ovde da jedem. A mnogima se to ne sviđa. Da si debil. A nemojte praviti žrtvu ni od koga. Generalno sam došao da jedem ovde. A, ovo je igra i došli smo svi da ja pobedimo. Gladan, ali, ja ne volim da gubim. Generalno nisam neko debil. Ali iz svakog razumeš, poraza može dosta da se nauči. Generalno, ja sam tu da dam 100% od sebe. Ti stalno mene potencijaš sam ja debil.